Možete li da zamislite situaciju da nekome spasite život, a ta osoba vas povredi najviše u životu? Upravo se to desilo Colin Lee, ali se ona sa svoju dobrotu nije pokajala, iako je dečko za kojeg je trebalo da suda zabio nož u leđa, i to ne jedan, ne jednom, nego hiljadu puta. Zahvaljujući njoj je iščupan iz kandži sigurne smrti. Nedavno je ova tiktokerka podelila priču u svom dobrom delu sa neočekivanim ishodom. U videu koji je objavila, Colin je stavila i slavila jer je njen dečko dobio drugu priliku za život nakon što mu je ona donirala bubreg. Međutim, slavlje kratko trajalo jer je ubrzo saznala da je posle toga prevario bez ikakvog pardona. Svog sada već bivšeg dečka upoznala je 2015. godine, posle samo nekoliko meseci veza on se suočio sa ozbiljnim zdravstvenim problemima. Bila mu je neophodna hitna transplantacija bubrega i Colin je odlučila da bude donor. Colin je dodala da je u to vreme bilo važno brzo reagovati. U vreme kad smo se upoznali, on je već bio na peritonelnoj dijagnozi, odnosno dijalizi, što je značilo da mu je funkcija bubrega već bila ispod 5%, pa smo se osjećali loše, bilo je hitno i bilo mu je potrebno što je pre moguće. On tehnički nije od mene traži bubrega, ali mi je pomogao da se testiram, pričale. Sa druge strane, pokazivao je brošuru o tome kako treba da nazove ako želi da sazna da li je ona prikladna za doniranje bubrega, a svoje stanje nikada nije krio. Kako nije mogla da dozvoli da mu se nešto loše desi, Colin je odlučila da svom dečku donira bubreg i tako mu mnogome poboljša kvalitet života. Međutim, zahvalio je se na veoma lep način. Videla sam kakav je bio i koliko se borio sa zdravljem, pa me to već uverilo da želim da mu pomognem najviše što mogu. Posle operacije nastavili smo sa svojom vezom i sve je bilo u redu narednih 7 meseci, priča ova tiktokerka. Odlazak na jedno momačko veče sve promenilo. Rekla je da je njen bivši dečko koji je pre toga bio na momačkoj večeri nenajavljeno došao kod nje kako bi joj rekao da ju je prevario. Nenajavljeno je došao kod mene kako bi mi rekao da me prevario. Moja početna reakcija bila je povređenost i izdeja. Bio je okoreli hrišćanin i uvek se držao svog morala tokom naše veze, tako da me je definitivno šokirao kako me je tako izdao nakon svega što sam učinila za njega. Osjećala sam se iskorišćeno, kaže Colin. Zbog svojih osjećanja prema njemu dala mu je drugu priliku. Iskreno govoreći i razmišljajući unazad, ne znam zašto sam mislila da će mu ta prilika išta značiti. Naš odnos je bio poljuljan. Mislila sam da će ostatak života provesti s njim. 3 meseca posle toga smo imali svađu preko telefona kada je on naglo prekinuo razgovor jer je morao da čita Bibliju Iskrene Le. Kako insistirala na razgovoru, on je raskinuo sa njom. Rekla sam mu, ne možemo li samo da razgovaramo o tome. To ga je upravo toliko razjurilo i razjarilo da je jednostavno raskinuo sa mnom i rekao mi je, ako je Bog želeo da budemo zajedno, onda ćemo na kraju opet pronaći zajednički put. Priča i dalje šokirana devojka. Zatim je spustio slušalicu i blokirao Colin broj kao i sve njene profile na društvenim mrežama. Devojka naglašava da je bila očena nakon raskida i da je bol pogoršavala činjenica da je svoj bubreg donirala svom bivšem dečku. Stvarno sam mislila da će ostatak života provesti s njim i voljela sam ga toliko da sam mu spasila život. Sama činjenica da je tako lako raskinuo vezu sa mnom i učinio mi da se osjećam kao da nikad nisam postojala u njegovom životu, bilo je stvarno teško preboleti, zaključila je. Posle 2 meseca stigla joj je poruka od njega. Hteo je da je izvede na večeru baš u periodu kada je bila godišnjica njene donacije. Nisam odgovorila jer sam osjećala da mi se obratio samo zbog osjećaja krivice. Uprkos krajnjem ishodu, ipak ne bih povukla spasavanje njegovog života, priznala je Colin.